u novoj epizodi. Nema ga nigde. Pa ja sam mislio da je sa vama. Baš se pročulo za reviju. Tada i objave su baš pozitivne. Yes. Pariz u Beogradu u režiji Kanadžkih. Strahinjen telefon. Niko od komšilke nije ništa video. A žena s trafike? Ovde nisu čista posla. Kako misliš nisu čista posla? Nešto se dogodilo. Otko ti u mom životu? Igra sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.